Svima, ja sam Anđela. Ja sam Nadja. Dobrodošli u naš novi video. Danas ćemo opet igrati malo karte. Jedna druga igra koja se zove Par Nepar. I ovako, postoji više načina da se ova igra igra, tako da mi ćemo na naš način. Da, mi znamo jedan, vi možda znate drugi, nema veze. Ali ovo je nešto što je nama zanimljivo, pa smo zato htjeli ovako da ga igramo, da igramo ovu igru. Prvo moramo sve karte da pomešamo na stolu. Da napravimo ovako kao je more karata. I šta je cilj ove igre? Jedna treba da kaže par ili nepar. Par. Naprimjer, Nadja kaže par, mi sad izvučemo kartu, pokažemo vam. I ja sam dobila paran broj, Nadja dobila neparan broj, to je moj poen. Naprimjer, ako dobijemo iz obe paran, obe dobijemo po jedan poen. Ako dobijemo obe neparan, nula poena. I obrano toko, Nadja dobije paran, ja neparan, ona je dobila poen. U svakom slučaju, ko dobije reč koju smo rekli, taj dobija poen. Tako je, ovdje ćemo da zapisujemo. Koja što pre stigne do 10 poena, ta je pobedila. I ona koja je pobedila, ona koja je izgubila, zadaje kaznu. Zimi za mi zum! Ha, opet sam te pobedila. Zašto uvijek sam i papir? Par. Ti mi nekako hodim nalak. Par. Par. O, ne. Ne, par. Nula pojena. Sad ti? Par. O, ne, opet kecu. Ne, par. Ne, par. Ha! Ha! O, ne, ja sam dobila par. Ja sam dobila pojena. Piši mi tu jednu recku. Pa. Zvuka. Dva. Ja. I ja sam. Znači, ovaj po poen. I ovako sve dok neka ne pobedi. Ovo je mnogo zanimljivo. Kad je dosta, neka nema to sve rejte. Par ili nepar? Opet moramo. Nismo rekli. Moraj. Anđela se zapričala i nismo ni rekli. Nepar. Je! Ne. Ovo mi je 11, jel tako? 12. Ja sam da se rade voli par. Par. Ja! A, ja ne par. Šta je bravo? Šta se ovo dešava? Ujem tri. Tri, jedan. Par je ne par. Opet! Par. O, ne. Par. Deset. Ne par. Jaaas! 13. Pa da, ne par. Ovo je po jedan bod. Tebi je parno, 12. A da, zašto ti se da je žandar 11? Gotovo, briša sebi jednu recku. Dobre. Ti imaš dve, a ja? Nadja ima četiri. Par. Ju. Dva. Sedam. Sad ti. Ne par. O, par. Četiri. Ne par. A ja sam dala tu kartu. Trebao sam da ti dam tu kartu. Pa je parna. Pet. Ne par. Šest. 13. Tebi poen. Da. Par. 10. Imam poen. Pet, pet, ne. Par imam, čekaj, da uzmem drugu, pošto malo već uzem. Par. 10. Osam! Ne, šest, šest. Šest, šest. Pa onda idemo još jednom. Ajde, tri. Ne par. Šest. Yes. Ajde. Ne par. Ha! O ne! Opet. Jedan, dva, tri, jedan, dva, tri. Ne par. Yes! Koliko imam? Još jedno mi fali. Ne. Samo jedno mi fali. Ajde. Devet, šest. Par. Par. Ne pa. A, 9, 9, 9, da, ja sam dobila. Pa. Jas! Pobedila sam! Ne! Ovo nije fair. Ovo stvarno nije fair. Ja obožavam da igram ove igre i uvijek pobedim u njima i uvijek se radujem. Kao neko malo detica, ali stvarno, karte su meni prezanimljive igre. I ne ljudi čoveče, i sve će tako igre koje smo igrali kad smo bile male, tako da... Svi vi, probajte da igrate ove igre, prezanimljive su i mi ćemo snimati dosta videa gdje ćemo vas učiti, mislim gdje ćemo vam pokazivati neke igre karata koje mi znamo. Jer uvek kad to igramo bude nešto smiješno, uvek nam se nešto smiješno desi, bude interesantno, tako da. Ako vam se ovaj video svi... A, ne, kazna moja. Oh!
da, sam malo da zaboravim zađe na kartu. Pa ovako, moraš da vikneš, Nađa je najbolja i ja ću Nađu slušati tokom cele godine. Ne. Ajde. Nađa... Da vikneš! Nađa je najbolja i ja ću nju slušati cele godine. To je to. Ali ne znam da li ću je čuti. Šalim se, šalim se. Slušat će cele godine. Dobro. Sad jedem svedoke. Sad jedem svedoke. Svi koji su čuli oko mene. Svi svedoci da mora da me slušati. Ako vam se ovaj video svidio, obavezno ga lajkujte, komentarišite i ne zaboravite se prijaviti na naš kanal. Vidimo se. Ćao!